Izmenom programa upravljanja vodama u 2025. godini predviđeno je 700 miliona dinara za finansiranje rekonstrukcije krune nasipa sa uređenjem pratećih površina leve obale Save od bloka 45 do Ostružničkog mosta. Stanovnici tog dela Beograda u toj vesti ipak vide nastavak eksploatacije nasipa na nedozvoljen način. Priču nastavlja Radica Stevanović. Kako ja kao građanin bloka 45 ili bilo ko ima malo soli u glavi može da pomisli da će isti čovek koji je pustio nelegalnu gradnju u Forlandu i time ugrozio nasip, jer su oni provlačili cevi kroz nasip, provlačili struju kroz nasip, bušili ga samoinicijativno, podigli nivo, da kažemo, samog tog Forlanda, smanjili njegovu prihvatnu moć u situaciji kad su velike vode, kako mi možemo uopšte da verujemo da će taj čovek sada da rukovodi radovima koji će podići odbrambenu moć nasipa i uložiti tih 700 miliona našeg novca u šta? Odgovor na to pitanje dao je čovek koji je izgubio poverenje stanovnika blokova, direktor javnog preduzeća Voda Srbije Goran Puzović, gostujući na javnom servisu i ne trepnuvši, kaže aktivista Branko Tomić. Oni u stvari žele da spuste teški saobraćaj sa krune nasipa na tu saobraćajnicu, što je potpuno druga stvar, odnosno mi u stvari sumnjamo da je taj projekat za rekonstrukcije nasipa, da je njegova prvenstvena namena da se legalizuje pristup motornim vozilima, vlasnicima nelegalnih objekata u Savskom priobalju, a da se to radi samo pod prividom izgradnje neke spojnice, da kažem, grada sa Expom. Uklanjanje nelegalnih objekata i zabrana motornog saobraćaja prvo je šta treba uraditi ukoliko je namera vlasti iskrena da se nasip rekonstruiše, kaže arhitekta Momčilo Mrdaković. Do sada je uklonjeno tek 19. Nejasno je, kaže, kakva servisna saobraćajnica je planirana, kao ni izgradnja međunarodnog pristaništa tik do vodoizvorišta. Upozorava da bi time i pijaća voda mogla biti ugrožena. Ima stotine bespravnih objekata koji se ne rade nigde na svetu, šta da vam kažem. Jer svud je pravilo od 15 metara do skoro 80 metara između vodenog toka i reke. Tu su sad dva pitanja. Šta je vodeni tok? Da li onaj najveći u najvećoj poplavi, pa od njega još ovde kod nas su uzeli najmanji, a grade na reci od ne znam koliko ima. Ne može brodovi, kruzeri da pristaju u odbranbeni nazad. Znači tu moraju da naprave beden ko što je ovde ispod starog centra grada na Novom Beogradu. Znači pravi vertikalni beden za pristajanje brodova, ako će da pristaju. Nevena Petaković, novinar Forbesa, kaže još nema konkretnih informacija šta će se na nasipu graditi, niti za šta je planirano dodatnih 700 miliona dinara. Mi smo od preduzeća Srbija vode dobili podatak da je sami radovi još uvek nisu počeli, već da je u toku izrada tehničke dokumentacije i pribavljanja neophodnih akata, a da će se nakon što to bude regulisano, da će nakon toga biti raspisana javna nabavka kada će biti predviđeni, to jest bit će definisan konkretan obuhvat radova. Branko Tomić kaže da više od 15 godina uz prećutnu podršku inspekcije i Voda Srbije traje nelegalna gradnja na nasipu. Sada se, kaže, legalizuje nelegalno, bez bilo čije odgovornosti za štetu koju plaćaju građani. Srbija vode, da kažem, ovde pokušavaju da skrenu pažnju sa svoje sopstvene odgovornosti, odnosno uopšte ne pominju kako je došlo do toga da mi sada moramo da uložemo stotine miliona dinara u rekonstrukciju nasipa, kada tim nasipom, taj nasip ne bi nikada bio oštećen, da oni nisu dozvolili da se krunom savskog nasipa odvija saobraćaj motornih vozila, a prvenstveno teških kamiona. Znači, ovde niko ne pominje odgovornost zašto bi sada građani plaćali 700 miliona dinara ili bilo koju sumu za rekonstrukciju kada se zna koja lica su odgovorna za to što je došlo do oštećivanja nasipa. Zbog svega navedenog, Zdravko Janković ponavlja. I sad će taj čovek koji 13 godina
ne poštuje zakon sopstvene zemlje, sedi, zahvaljujući političkoj podršci od strane Aleksandra Vučića, na mestu direktora Srbija voda. Sad će on da rešava pitanje nasipa zbog opet nekog projekta Aleksandra Vučića, takozvanog EKSPO. Ne, neće. Neće. Javno preduzeće Voda Srbije na naše pitanje na šta će biti potrošeno 700 miliona dinara odgovara da nisu u prilici da nam obezbede sagovornika, da rekonstrukcija obuhvata, kako navode, nadvišenje nasipa, kontrolisan pristup kruni nasipa, izgradnju servisne staze u branjenom području za održavanje objekata i brzu intervenciju u slučaju poplava. Svi radovi deo su paketa infrastrukturnog širenja zbog EKSPA. Radica Stevanović, Televizija Nova.